Te 2006. godine ja sam imao 16 godina i kategorija u Norveškoj je bila od 16 do 18, to je bila juniorska kategorija u klasičnoj bini. I sad ja, pošto sam jako puno vežbao, meni su sve te dirke na prvom redu bile popucale. Od toliko vežbanja i toliko udara. Ja sam bio toliko nesrećan jer sam sve bio do tada u životu uložio baš za to da se tamo pokažem i da vidim šta mogu da radim najbolje. Međutim, imao sam jednog majstora Zokija. Ja sam bio bez harmonike 3-4 dana. To je sad najinteresantnije. Pošto sam ja smatrao da ja mnogo gubim u toku dana, ja sam od 8 do 10 sati sedeo u svojoj prostoriji gde sviram bez instrumenta i zamišljao kako sviram harmoniku. I kada se desilo da sam ja tako 3 dana radio, 4. dan je stigla harmonika sa popravke, pošto je bio jako veliki opseg posla, nije moglo da se uradi tako brzo. Ja mislim da nikad u životu nisam više svirao. Po 15-16 sati ja sam 16 dana do takmičenja svirao. Otišao sam u tu Norvešku kao najmlađi takmičar i na kraju pobedi.